cela ova manifestacija, ovaj show bio je jako zanimljiv. Video sam mnogo boja, mnogo lepote, mnogo različitih modela. Mislim da srpska industrija mode zaista mnogo toga može pružiti i to ne samo na domaćem, već i u celom svetu, na stranom tržištu. Ova manifestacija predstavljala je jako prijatno iznenađenje za nas. Naime, smatramo je vrlo korisnom, jer pomoću nje uspevamo da promovišemo kavalu na srpskom tržištu. Nadamo se da ćemo imati mnogo posetilaca i da će se slična saradnja nastaviti. Ova manifestacija je bila ispunjena bojama i lepotom i lepim devojkama. Zaista sam uživao u njoj.
utisci su još uvek sveži, ali moram reći fantastični. Ja se osjećam onako izvrsno I veoma sam srećna da je modna kuća Afrodite Mod Collection I ovog puta izašla na Fashion Travel zajedno u sradnji sa modnim studijom Select. Negde sam veoma zadovoljna najpre našom revijom, a onda I ovom našom saradnjom, jer u ostalom I mislim da je moda negde jedno veliko putovanje, a sa tim I ovo naše modno putovanje nekako dobije smisao. Ja sam prezadovoljen I našim povratkom na Fashion Selectionu, pogotovo na Fashion Travelu koji nama posebno znači, jer to je nekih naših 5 minuta gde možemo da pokažemo sve ono što smo radili jako, jako dugo. Kažem 5 minuta, to nama izgleda u backstage-u da je 5 minuta, inače izgleda da to mnogo, mnogo duže, ali smo presretni I zadovoljni kako je sve to izgledalo večeras. Znači, Lusi je napravljen na deo gde su dolazili tradicionalno puno Srbi. Zato 1975. godine je napravljen baš ovde Lusi. Izgleda da Srbima zaista se puno dopada I zbog toga I dolazi I svake godine sve više I više. Naravno da sam pratio reviju, najlepši su mi utisci jer videli smo da Srbija dosta napredovala u modi.